Takova, imaš golda, da imaš 100 okruglo, on neće. Pa neću, samo. Sad ću to. Evo sam našao bazar Burgleja zlatnog. Dobro. Kaj piše? Quest? I kaj sam još dobio? Kaj smo dvije dobili? I ovoga. Making ja money. Da. Ja sam njega dobio zlatnog. E, to dvije sam dobio. Sad ću vidjeti. Znači 110. 110, da ste rino. Ajde, sretno. Kemić, koliko bi mogla biti? Moga bi bilo. 10 jebeno si. Bitno da bude bar 8. Da, 8 pa na više, ostalo ovak će biti podbače. Mislim, 6 je isto prosjek, ali ja, ono, ljudi hoće dobiti više. A sve bi se da kak mi... Ah, kak mi isto to nije, oh. Andrej u 37 dobila 1. O, bok te ne znam. Ništa idemo vidjeti. Idemo, idemo gledati value. Epic. Mačak, lego. Dobro. Počeli su epiki. Da. Evo Marci na bok, 10, 10, 10. Još je to, to će biti dobro za remenut. Već sam se stilo. Zlatno ga. Kad se nisam golem. Da. To moja uraz. To bi trebala biti legendarna. Ovo će biti dobra karta. Pa si dvije mane. To je s onom šamanom možeš. Dati lucky to your hand. Možeš discovrat spell. Totem to može ovog šamana ići. Sad bi mogla biti. Opa, evo je. Kako se me onjušio. Evo vidjeti kaj je to. Samo bazir. Evo da je Hunter Quest isto opasan, da. Njega sam isto dobio. Samo ću sam bacat, dobro, to je prva. Samo... Vistove male i samo čale, samo ropuš. A da, osam kako bilo bilo gađe. Ne, dobro, imat ću ja dosta dusta, ja bi sad imam dusta. Ja sam odmah kraftao onu jednu. A, gledam mačka u mumije, evo ti gledam motane. Da, ima dosta mumija. Motane. Kaj me cimaš? Boga. Elemental. Da. Ja sam imao niz tipa 30 pakova bez 10. Ma da, to kad krene, da. Ok, ja me dira. Gledo, nula mane šteta, ja. To će biti neki. To je parno, ja mislim. Ne. Nula? Ona je, ono... On, jebote, ono, može onaj deck, pa kaj si lud, pa to napadamo. To napadamo nejako. Eto ti već drugi. Drugi ne. Ne valja jednoga odmah prodaš, to ti je dust. Ovo je rekao da će biti dobro ovako. Opazi, ako imaš secret, bilo 6 damage, to nije lošo. Imaš minion, ima iz ruke 6 napravi.
Ovo ima dosta dasta. E, value. Ma imat ću da se većer jedan dasta dosta. Neke ćemo kraftati, ne? Da, ja sam dobio dvorjera. Viš ova keparnova čudo. Give your totems 2 attack. Tipa makniš jednog Sea Giant-a ili Ragnarosaki spori. Ovo, ideš brže, samo tup, tup, tup. Pazi, penje ti se ona žena kada raste na totem i one ton ti bude. Možda neće ni igrati u Even Shamanu, možda će se igrati u nekom drugom Shamanu. Da, mislim, može se u Even staviti, može isto biti. Da, reću. Hoću dobro vareni pasi, detretal, bivala minus in your hand. To je za arenu ovaj sporova. Vidiš to od šamana? O. Dvije mane i odmah daje jedan cijelom protivničkom. Ko... A to je, pa to dobro, to je protiv onoga paladina. Ko da si bacio onaj... Portal, Mindstone portal, a? Da, da, da. To ti je dodatni remove. Evo dobra karta. Add random hunter beast, secret and weapon. Zakaj je secret crno, ne kužim? A ne znam zakaj, ali bada da naglasio da dobiješ tri različite. Kuš pisao bi or, da. To je sa trima nije loše, znači... Evo, zlatna. Da. Re. Da. When you hear that, opa, vidi ovu dvojicu. Bucke, da. Eto, 30 paketa jedna samo jedna. Neću, ali to bude 4, bit će dobro kak je krenulo. Tako je meni bilo isto grdo. Nema, 30 pak. Izvuko 6 i 120. Ajmo na kraju ako brza, ovo je za sad loš. Kako je krenulo, a bude 4, bit će dobro jedna. Pazi kaj ti velim kak je krenulo. Ja stvarno moram pitati Arjena gdje je taj njegov video da se čudim, ako je fakat dobio 9, možda vam krivo računaju. Dobro, ako misli skupa s onima, ok, dobio bonusa još. 7. Ali opet, 7 na koliko? Dobro, benže, meni isto bi jedan put ono poslalo, dobio sam dva put dvije u paketu. Evo pak, za sva remena jebote. Levo, no. Sve si dobio. Išu. To se slikaj. Nemo, znači to, taj će sirati, sir friendly. Eto, Murlok, da, to. Sad imaš i quest, dobro, ne mora, ne ide skupa s njim. Eto će Murlok, vidio sam Murlok. Sad je Finlija, ja sam njega dobio zlatnog brijem, Isuse Bože. E, znači, ako nemaš dupla, znači da možeš stancat, da. Dobiješ jači hero power. Da, ali to ne se biti dupla, kaj to, a kakav je Murlok bez duplića, to isto smiješno će izgledati. Ako će se nam... A gledaj, ima Murloka dosta. Ima red deck. Znači, paladina sam sad dobio oba dvije, to sam... Ne, Hunter, onaj prvi. Da, nisam gledao da li... E, Spitting Camel dobio si zlatnu, pljuvajuća kamela, deva. Boja. Pa vidi zlata. To nam treba, zlato. A to sam imao ta druida, zvuče karte. Da, to će biti brutalno za druida. To mi danas sviro ovaj. Kaj, ako turni koristiš manu,
Znači, odigraš ga na tri mane. Ostane ti jedna mana viška. Aha, znači viška. Vučeš kartu, znači doslovno ne potrošiš jednu manu. Znači to je taj... Znači da ti se zna dogoditi u partiji barem 3-4 puta da nisi skoriti sve. No, polako še da. Tak da dodat, povučeš dvije karte bok. Da. Neću. Sjećaš koliko si imao dasta? No. Ma mislim oko 12. 12.000 jebote, dobar si. Za sve imao možda 4. Mislim 12, da. Evo, dobro sa ovo gromaš, pazi ranjenog i sam ga kopiraš, to je dobro, možeš sam sebi raniš pišaka i kopiraš, sad to se isto koristi. Da, kopiraš. Pa s tri mane, znači ranjeno neku mrcinu, sam ostane žive, sam iskopiraš. Ispravno ćeš warriorom morat, evo dobra karta, isto rekao ove. Je. Pazi. Već sam je jučer imao protivnike i koristio. Pazi, tak se raširi na bordu. Čudesno. Ovo ću ono gore. S tim da ne znam, oni će ti davati još nekakve brim dodatne questove bi mogli dat. A, da. Biće neka avantura isto. Kako ništa dobro, kad ću imat dasta. Ja već od prije tada, ako moće se kraftit sve kaj mi treba. Ja imam još dasta tipa za... A ću moći kraftat to, kaj mi treba sad. Možda mogu još 4 legendarne, tak ne imam. Moći ću kraftat kaj mi treba. Kaj je tu 50 paketa, dvije, jato. Da. A da, to je prosjek, mislim to je bolje prosjek. A već je 4-5 pa. 4 ili 5, bit će još 2, možda 3, to je to. Nek dođe jedan paket sa duplom. Da, ono zlatne to. Uš, meni je glupo kaj sam dobio zlatni quest na početku. Amo, miđa si s vama s tim. Ja bi rađe imao zlatnog minjona, kad ti odigrao zlatni quest, tebi ništa drugo našao. Ne gledaš ti taj quest na ploči, kužiš mi? A, da. Zlatnog minjona vidiš, zlatnog Ragnarosa vidiš, a kaj ti znaš, kaj te je briga da imam zlatni quest? To me živcira. E, to je dobro, to ga imam... To je za kraj, pa kje da ide? To ti je šnitanje, šniten zibite. 10 mane, pa... Baciš joga i bok. Da, baš to. Evo ti 7 murloka, to ti je za onog murloka. No, sam iz štanca. Tak je mogu pogledati. Aj, add a random murloc to each player's hand. Pazi, daš njemu i sebi murloc. No, aj ću. Opa, šaman. Okej, okay, Betso ima pratići neki quest. Pa da, oni su sad forsirali malo... A kako je njegovo, kaj je njegov reward? Kaj radi, ne znam. Hero power koji ti daje 2 pješaku i 2 dem... Tak nešto. Nešto za 2 radi. Znam da Hunter ima dobar daje, mislim Bisto ima 3 plus 3, ali ne znam. Čudo on. Buffa cijeli on board. Pazi ovo, s 9 mana od prista, to čisto za... Stiša i ubija, znači stiša im i death rattle, sve im stiša, to će se igrat u wildu odmah. To je prista ima, a prista možeš do 7-8 kruga završiti, znači... Amen tetec. E, ima dasta tu isto. Obično dasta. Treba je sad dekovi, ima nekih već dekova napravljenih. Sad je treba poznati sa kartama drugih klasa.
kaj te može iznenaditi u kojem turnu. Ovak sve znaš na pamet kaj se baca, ne? Da će biti neke novoga. Trebam vidjeti sve one... Ja, druga, druga. Ovo su gleda dobra karta, pazi. To ide u agresivno. Da, rekao su, damo oma dva, imaš na bordu. Oma dobiš na početku. Šite zibite. Koliko je? 3 samo ovdje za sad. Mada, to sam rekao, 4-5 komada bude. 3 od 70, ne, od koliko? Od 50... 70, bok te. Znači, koliko je to? 20 i nešto. Od prosjeka i dalje. Da, dobro, Hero Power moćiš, da, dva put. I discoverat i čuzat. Body wrapper. Na, to čisto preskopirat se. Kaj je umrlo i samo ću štancat u deku. Da, već su zaratirali arenu, samo ne znam jesu nam dali, nismo nam dali besplatnu arenu. Kako se arena vidim tu. Ovo, ma da me nemoj jebat. S jednom manom reborn, kaj se ludi, jete. I to baciš na neku mrcinu. A ono, sam, pazi, bacit će banac, sad dobit će onoga i samo će ga ribornuti. Znači, ja me tetica, ono. Uviš. Kaj baci kojeni u petom turnu, baci banca, a dobi onoga totema, sam ga riborna. Znači, ima će dva, jedan će biti na punom healthu, drugi će biti batrljak. I kaj možeš nemoš ništa, eto. Zdobo. To je isto brutalna karta. Pazi, 2-2-3, pa da se misli da ti diskovara. A ne, moraš diskovarat s nekom drugom prvo. U nekom discover nešto bi se moglo. Ne znam, nisam još sve te... Skuži, ja. O, to tema sam već vidio. E, sad pa, e, tu sam dobio, da, pazi sad ovo. Kje on radi? Još 30. Koliko je ovo, četvrta tek. Znači sad ak ti daj još jednu. Znači ispaće svake 20 pakova po jedna. Da, 110, tako nešto. Kao radi, kao ste se spell, a kakav njegov reward? Uff, nemam pojma. Je to Renan Jackson, neki muska. Da, bude, sad koja je ovo bila, četvrta ili peta? Sjećam se. A bude još jedna, bit će pet, to će biti svaki 20 nešto sitna pakova jedna. Okej, ali ako slučajno ne bude, no. Idućih 5 pakova ćeš ju dobit kad budeš otvarao. Misliš? Znači onda ne smiješ otvarati one druge klase. Da. Znači, sve su questove, nisam dobio nijednu onoga, nijedan legendana. Dobro, osim ulovka. Ja nisam dobio dosta questova. Dobro, evo ga. Evo ti ga, e sad pazi, a koliko još imaš, broj sad, koliko još imaš. Evo, peta. Peta je valjda. Znači, pet. Ajde. Čekaj, stisni. Bar je dobio ovu zlatnu, ja mislim da. Bar je dobio tu zlatnu. Sad pazi, 26. Znači, ako se tu kriješ jedna, to je jebeno. To je 6. A da, ispane svakih. Svakih 17. Da. Bar zlatna hoće pokenjati samo. Da ti jedna dupla još posere i možeš ići kući.
Da, da. Ali ti pamti slučajno, znači 26 je bilo ostalo. Vidi sad kaj ti baca zlatne i epike. Glo. E da, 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 da. Evo ti, đubre. Slikaj to. Evo zlatno. Jebo, slikaš ti to? Pa ne, nisam niš lupa još. Ja ti snimam video. O, snimaš ti, evo, gled rafto. Evo zlatno. Di je Arjen, evo, di je sad? E, malo prije mi je to odirao, ne znam koji njegov radi. Znači on samo obuče kar... Besplatan ti je hero power, ljudi su malo popljuvali, ali može se igrati. Da, malo dugo, 20 karata, neko te... Ne, odnosno, hero power ti ne uzima damage zapravo. Da. Slično kao onaj Justicar što je nekad bio, sjećaš se Justicar? Da. Ali evo, zlatna te posrava. Na koliko je to sad? U jednom slučaju možeš ju rasmati... Koliko je to, 6 od 7? Mislim je 6. 6? Dobio sam ono. Bumo kasnije vidjeli, ne sjećam se. Eće onda. Samo mi neke malo trza, ne znam kaj. Ali najbitnije smo uhvatili. Ajme, možda 20. E, sada dobiješ još jednu si na konju. I onda još one dvije, kaj si dobio, to ti je 9. Znači na 22 smo, koliko? 18? 26. Pazi, on ti je sad u 10 pakova bio dao dvije. Da. Da, kad bi još jedna se za kraj potrefila, bilo bi tako pristano. Ne bilo. Ako je ona dobila jednu u 37, no, to je užas. Treba otvoriti još par paketa da dobije drugu. Da. A da, recimo ja kad bi sad za 5-10 kad bi otvorio, sigurno bi među njih bila bar još jedna. Tak je, znači za svaki slučaj nemoj otvarati sad onaj potaven brola pak ili neki drugi. Čoče, da. Stavi par dana da te potrepi još jedna. Zato sam ja jučer išao dodatno otvoriti još 10, ja sam imao 700 golda. I, nešto malo. I ja sam imao taj quest, i kad sam riješio quest, evo ti. Dvije! Evo ti slikaj, đubre. Išta, evo. Evo ti si našao jebat. Fucking. Gdje si renuo? Get up, jeli? Sliko sam, ajde jebi se. Dobro, magu sam ispunio cijelu sad. Znaš kaj, kad ne smiješ kaj će biti još jedna, to pazi kaj ti velim. Ne mi ću da još jedna to iskoči. Kad tu bude još jedna od ovih 10. Ja Renoa bi volio imat, ali čekat ću još malo s njim. No malo ga zlatno. Mala murmija. Mali šurmi, malo. Jesi sad došao na 7 ili 8, više ne znam, 7? Pa broj ćemo. Što da mi imam sigurno, moram čekati 8, da. Cena je bila zlatna. Biće ti 10, 11. Cena je bila zlatna, tu su bile dvije. Oj, evo te dva. Ne sam pomislio. Počelo je blješćiti. Pazi ovo. King Crush. Da, da. Ajmo sad, još jedna za kraj. Ovo rekao je da će biti dobra karta. Pazi, Tonti, diskovraš Tonta. To su rekao s dvije mane. A to će te dupla. Ti si zadnje tri ekspanzije dobio duplu. Vrijem da da. Ajmo še jednu. Znači da imam 10 viška, sad bi još uzao 10, da je potrefilo. Dam se klare to ono. Da, mislim da bi vidit će ih 10. Još jedna mogla izrodit se. Tak da pazi sad kad budeš skupljao golde. Nije. Evo zadnje. Možda sad Estonija. Evo zlatni Epic Hunter. Dobro.
Ode zla zla. A sad ću vidjeti koliko kaj piše. Mislim da je 8. Rećemo. Znaš kako ćeš to provjerit? Stisni tu dolje, new legendary, new. I pored toga new. Legendary. A, R, Y. I sad new. Pa možeš i tako. Uldu. Ajmo, 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, to ti se rekao. Da, još jednom, čekaj. 8, evo. 1, 2, 3, 4, 4, ovo mi nije 8, 4, ovo sam sad. Uzet ćemo 2, 5, 6. 5, 6, ovo prije, 7, 8. 9, 8. Minus 2, da. To je dobro. Da, to je sada, tako sam rekli 8. Posto je malo brzalo. Gle, 12.5 na sterinu. Ne, baš. Ok, dobio si malo manje dasta od mene, ja sam dobio 3.300 negdje, ali ima... To je 15.000, s tim da imam crno. Ja odmah onu od 7 mane kraftat. Pazi, ima tu još materijala za rastavit. Evo, 9.200. Opa. 9. Opa. A to se jedno saka, to je pristup, nikako ne ide. To mi se ne da ni igrat. To ćeš igrat zadnjeg. Eto sam se tu maknuo. Daj je ovaj... Znači dobro, na kraju... A, ono me potrefilo, onaj dvije paketu. Znači ja sad imam od magije oba dva, nova, čini se. Sve si dobio od magije. Da? Gdje je magičica? Evo, koliko ću to košti. Gle, tu me. E, stisni samo nju, dolje, nju. A ne, ne, makni 7 mane. I stisni enter. Izađi iz toga, kaj si, gdje si otiš? Nju. Tiš si na 0 mane. Ti si na knjigu. Ujebno. E to, to, da vidimo kaj si sve dobio. Recimo glavo, mogu odmah maknut. Pazi, imam 2. Da, budeš vidio kako će ti, šta, odi, odi od početka, od prvog, od druida. Ne, ne, od mane, vrati na knjigu, ali od... Standard. Makni jedinicu. Stisni na nulu opet. A, trebamo malo duže. Vidiš, tu si isto dobio zlatno golo drveća. To ti isto po potrebi može biti od značajne važnosti. Dobro, tu. Ovo za bistove. Ima dosta epika. Evo recimo glavu, dva ova jedan, tu mi je koliko, stvarno nije neka brojka, ovoga. Evo ljudi. Evo. To je stavi, to je baš smiješna karta. Ima uši, jebite. Vidio ovog bucke. Da, gleda dva jače. O, ništa. Še ima ovog zlatnog. Kaj to kažem? I vratu kad si isto riješio cijelog. A mi šve, voloka sve da ga, dobro, već sam ih od tamo bio pikao. A tu? Ja murlok je od, ali bubor. On će se igrat isto. Imaš plivajuću kamelu. Tesno. Ne, imaš zlatnu, odi da vidimo zlatnu. To, to, da vidim zlatno. Je hlađu, budi. Ajke ždere usti vajte. Dva već ove imam epika. Kušak će bit loš, to ti odmah lagano. Hvala mi ću to još materijala. Sad. I sad odi na crafting da vidimo kaj ima od legendarnih. Gdje? Kuštim da se, pazi, ja se džibem.